Dobro večer, dobro jutro, dobar dan, ženi i ljudi, zavisnosti u koje doba dana ili noći ili jutra ovo gledate. Danas ćemo igrati GTA Vice City, ali ne konkretno, ne samo GTA, nego uopšteno, nego konkretno ova jedna misija kod Ivrija. Ona čuvena sotonistička misija Demolition Man, gde vozite onaj mali helikopter kroz ono zgradu među one građevince, one znojave, mohave, i gde treba da raznesete zgradu. Mnogi kažu da je ta misija jako teška, mislim bila i meni teška kad sam bio manji, ono fazon osnovna škola, to mojega. I kad nisam znao baš najbolje kontrole i ostalo. Mislim, ja sam ko mali ono koristio čitove non stop i sa čitovima mi je bilo teško da pređem, ali mnogo mi je sad da igram bez čitova, nekako mi je glupo sa. I evo na gore zgrada, to je tako je treba da uništimo. Sad ćemo da obavimo posao. Ovaj cinematik, to će da preskoči, nije nešto ni toliko bitan. Da, koliko znam, jedino u ovoj cutsceni možete da vidite ovu crnu limuzinu, mislim crni stretch. Ovako imate samo onaj sivi da nađete. Ova misija bi naravno bila mnogo lakša kad biste mogli jednostavno da se popnete gore i da raznesete zgradu. Odbrojavanje kreće tek kada uzmete prvu bombu, imate 4 bombe i treba da ih postavite na raznorazne spratove, mislim ono prizemlje, prvi sprat, drugi, treći, i to vam je to. I gledajte mapu, ako vam prikaže ovaj roze trougao kao kvadrat, znači da ste tu na tom nivou sa tim, sa tom metom. Ovdje imate pa koliko, nepunih 7 minuta, što je i više nego dovoljno. Često mi se dešava kad prelazim u ovu misiju da mi ostane oko minut i po možda. I imate sad raznorazne metode ono kojima hoćete da pređete ovo, možete da idete od ozgo na dola, možete i od ozdo na gore, kako vam je lakše. Imate samo ovaj jedan helikopter, to jest ovaj jedan život, tako da pazite. Nemojte da se oštećujete više nego što je to potrebno. A i ovi ovdje nisu nešto puno ni jaki, ti naoružani, mislim, i građevinci imaju samo čekiće. Evo, možete da idete ovako pa da ih posečete ovim propelerom. A imat ćete one plave, zaboravih tačno kako se zovu, znam da je skraćenica PIG. Oni idu od sljedećeg nivoa, znači od drugog sprata, i oni će da vas pucaju. A ovi ovdje će samo da vas jure, tako da ste u prednosti u odnosu na njih, pošto možete da letite. Da, i oni će da vas jure kroz ceo nivo, znači ono nekako haodosno na navođenje. Gde god vi odete, oni će se pojaviti tu iza vas. To jest ići će za vama. Koliko znam, ovaj helikopter ima istu opciju samo uništenja, ne znam da li je to na klik ili na CTRL, ali nema veze, mislim nećemo baš da ga raznesemo. I to onako, mislim bio sam osnovna škola, nisam mogao pređem ovu misiju, znam ono, prelazio sam i one aset misije, sve i svašta, i onda posle ja dođem do ovoga, ono vidim posle Iberija imaš još jednu misiju gdje treba da izazoveš rat Kubanaca i Haićana u ovom, kako se zove, mislim u ovom glavnom delu Vice City-a u kopnu, vidiš što odlete u glavnom delu Vice City-a, i posle imate misije za Kubanci i za Haićane.
što je naravno bitno da pređete emisiju na 100%. Samo jedini nedostatak svega toga što kad završite sa Haićanima i Kubancima sve misije, Haićani će da vas pucaju kad god vas vide. Što nije baš lepo, ali ajde šta da se radi. Mislim da mu ima opcije da se hoda, ovo bi bilo gotovo za 2 minuta, ono. Otrčite do gore, ispostavljate pa idete na dole i bežite. Ali ovo je verovatno kao da bude prikriveno. Ili čisto da bi misija bila teža. Mislim, imate vi neke misije gdje postavljate eksplozije onako na nogama. Nad ova zgrada samo će staklo biti razvršeno, koliko znam vi i dalje možete da se penjete gore. Čak i posle ove misije. I ovo je, koliko znam, jedina misija gdje se pojavljuju vatrogasci, to je nakon što je završite doći će vatrogasna kola. Pustimo neku muziku lepo. No da, evo imamo 2 minuta, ono 2,5 mislim. Dobro, ja sam se duše uveštio, ali ovaj helikopter nije težak za upravljanje. I ovdje zgrada. I ko što vidite, ovo nije bilo ni malo teško. Mislim, vrlo lako može da se savlada. Ovdje i nema toliko teških misija u Vice City-u, pošto recimo ima u San Andreasu. San Andreas je prepun teških misija. Ali dobro, to ćemo u nekim budućim snimcima pričati o tome. I evo, odmah dođeše vatrogasci. Oni su zapravo jedan od retkih legalnih načina da zaradite puno novca. Da, zaista može dosta da se zaradi od toga što ćete biti vatrogasac. Može i od taksiranja isto. Od hitne pomoći, onako tu ste ipak malo više u trci sa vremenom i ostalo. Dobro, to ćemo pričati o nekom drugom snimku i to bi to bilo od mene. Mizukiri se odjavljuje.